funkciju ovog je nešto što je naša škola, čime je naša škola zapravo doprinjala obeležavanju bilanskog jezika. Imali smo i drugih akcija, te se radi s vašim krsta, kao i tamničenje mesecu. Veliko finale tog našeg dela proslave obeležavanja bilanskog jezika jeste ovo današnje naše okupljenje, gde ćemo zapravo videti i zvanično kako, na koji način i u kojoj meri nam može pomoći koristi sajt koji su osmislili učenci naše škole pod rukovodstvom.